slučaj, ali znam kada je u pitanju zatvor u istoku na Kosovu, kada je stradalo, mislim, negde oko 90 i nešto ljudi, oko 100 i nešto povređeno, i na tim telima su španski eksperti radili ekshumaciju i rekli da na 23 tela nisu pronađene povrede, u spoljašnjem pregledu nisu pronađene povrede. Onda sam ja rekao da su napisao da su to blast povrede zbog udarnog talasa kojim se nanose povrede na unutrašnjim organima od ispaljenih projektila NATO tokom NATO agresije. Pritom su pokušali da to spore, pa su onda rekli da su srpski pripadnici policije radili, vezivali te Albance pa bacali bombe. Onda sam ja rekao, onda bi bili tragovi od bombi, a ne bi bile blast povrede, jer nema toliko jak efekat ručna bomba. Predavajući sud, ja samo malo, gospodine Šešelj. Neophodno je da napravimo pauzu. Nastavit ćemo sa radom sa 20 minuta.